Stanija treba da završi, svi ste upali, ustali Stanija. Ne, Miki, Miki, ti kao poznavalac skoro svih ljudi u Beogradu, da li si ikada, ikada čuo da se ja jebem za pare? Samo i zadovoljstvo! Hvala! Hvala vam, Stanija, koji je razlog da ti potenciraš i da tebi Mića uopšte skrene pažnju da ti ne diraš Anu Korać? Kada ovde nije bilo konflikta između tebe i Ane Korać? Pa dobro, to neke stvari postoje. Ljudi! Rebeka, nedeljni honorar. Ode 200 eura. Izvini, Milane. Ajde. Savo, aha. Samo tiše. Pusti me, bit ću kratka, nemoj da me prekidaš pa prebacuješ. Molim vas, pustite, devojka, ona je počela priču. Mogu da kažem ovo i ne moram. Za sve ove, uključujući Mikija i njegove laži, nudim ti 50.000 eura ovako na pravi poligraf da idemo da dokažeš svoju priču da sam prostitutka, da imam makroja ili bilo šta tako. Može, ali da ti ideš na poligraf da dokažeš za ovo što si rekla. Evo, slušaj. Isto. Znači, jednog... Može, ali isto i za ove ostale što si rekla. Ja mogu da završ non stop, nemoj da vrištim. Znači, jednog muškarca da nađete sa dokazima da je bio sa mnom zbog novca, znači, razapnite me na sred razija pred mojom porodicom. Ali za svaku od ovih kurvi što si rekla isto da dođeš dokaz po 50, to je znači 7-8 plus Ana, ti spremi 400 iljada. Za sve ove što pričaju za mene zajedno na čelu s tobom nudim 50.000 eura poligraf. Može, može. Ali ti si prva njihom tužila. To je što se tiče... Ja sam govno ljusom opravljeno tužio. A šta ćemo s tobom što si ove? Evo, ja sam taj. Evo, pusti me da pričam. Nemoj stalno da vrištiš. Ajde, počnimo od Ane Korać. Da, jesam se slikala godinama gola i bila paravan za raznorazne prostitutke. Tačno je. Evo, ja kažem, jesu zaštićene kao beli medvedi zato što idu od političara, ne znam nija koga. Čekaj, Miki! Znaš, i ti, znači, ti nikad nisam bila u tim pričama. Znaš, i Mića nikad nisam bila u tim pričama. Tako je, da. Čekajte! Nemo nije da je prav budalama. Da li na ovom klipu Miki Đuričić rekao da je starija kurva ili starija nekada su ostale Jana kurva? Ajde učuti ga, ne mogu, ne mogu. Starija nije imenovala nikoga. Pa ko su ostale? Ko sad ne sad pijete? Ali što se dereš, ne mogu da se nadglašavam više. Izgubit ću glad, ne mogu, ja sam izgledala. Moram da se derem kad lažeš! Stanija nije imenovala nikoga, evo Stanija kaže... Miki, nudim ti poligraf, ne lažem ništa, bukvalno ništa. Rekla sam ti, 50.000 eura ti nudim i poligraf, i svima njima, zajedno. Da vidim pare u kešu. U kešu ćeš da ih dobiješ. Pa nisam ja lud, pa da me upuca tvoj makro. Ja te molim da daš Stanije reč. Neće niko da te upuca, ne postoji niko da te upuca nikakvima. Stanija, imaš reč, a ne da se raspravljaš sa Mikijem, nego da pričaš o videoklipu. Evo ću ti da ću... Miki, ja te molim zbog mene da ne upadaš. Izvoli.